Veljevo izgubili sunce mu, jevi. Vi ste sa njima, igrali ste prijateljsku sa njima. I niste mogli da... Ne, niste mogli, se ja bio na kutu. Ne urivo je, pa šta jebe, nedelja prije podne. Trojica u gipsu od prošlog kola. Jevi. Tri gipsa i trojica pređeni. Trojica nije izdošla. To je bila Kosovo. Ubili nas kući, bova, pa ti vidi. To se mladi igrači, a? A dečki, ide će mlađe učinom. Sad ćemo! Bravo! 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 Pa imaš i kakvi karton, bo ja ću vidio ovaj oči dubim. Ne vredi, ja moram postati. Ovo je
Ja, brata, a co? Nie ma to. Ima 3 metra, evo! Hey!
Lock, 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 lock
Hoće biti crveni koliko ja vidim. Samo je podelio žut. Oh!
Koliki si jebo? Thank you.
Ось в 14-ка лошу руку. А справа мови. Evo,
treba navijati. Koji ste vi? Ajde, ajde, ajde. Više od pola gola je njegovo. Neko bi pustio loptu da izađe. Nešto stiže. Možda je čist. Ajmo,
sam ti ja rekao kad smo spavali. Ja kažem, ovo je nešto, a to ću vas samo i dubiti. Da znaš neki, što može repara kiša? Nemoj to pričat, kad god to rekao ovaj kiša. Alo? Lepa, šta još kao? Da bude pa svojna piće. Vrati pare. E, učest mi je pare. Thank you.
Ovo ti je crveni! Tu samo da počne da... Počne se li gdje joj je lepo? I kako prvo da odmah sad je ovo, sad sve ga ne vidimo. Sam bi se zagledao. Mako da nije dobio žut. Brži od offside. Hvala što ti je pokao broj. A brži od offside. Ruke! Hvala bre! Ne diše kuca. Ule! Ajde, daj, da ne vem. Bravo! Kasno je bio, kasno. Nije, Bogović. Dobro je dosta za povreme. Sad će, rekao je, sad će dizat opsa. O, da, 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 dio, spomenu. Iđe. Nije ovo sad. Nije ovo sad, ne. Ja imam 5 godina. Trebao doći da gledaš, stala je kiša. Ja sam bio u Draginicu, se smrzao, evo opet se smrzao. Jebi ga. Pa iskoristili svoje šanse. Baš ono, nema ko nije dobio u Kozijaku žuti kartu. Majke. Čedo. Nisam siguran, prvi je dao Šećar, drugi Marić i treći Neša Todorović. Daj mi, on natoči, odaj Marno u leda i uzim kakicu. Evo, počelo je drugo. Bilo, imali sa nekim šanse, rani golma dobro, Stanimirović. Uradić je izgleda krije za prvija.
Ma jo, a kako ste primili golove od ovih? E? Znaš što, malo predrži se, uzme na step. A, ono, ono. I malo od tebo, pari od mene. Oj, malo ne, od mene, ali vodim se. Ja sam pričao, ne, ono, ja ću joj reći. To je, ko je sudio tu? Aj da, ja zaboravio sa stadionom. Nije farbu sadu. Farbu, rekao. Ulazi u zadu. Nebitno. Moram reda, lopka. Ulazi u zadu, ja rekao testi. Ko pa ker po konji. Nije u nas, ja dođu, rekao testi. Niko ništa ne pita, druge. Ne znam, ne, vidite, vidite u lagu farbu. A gde ulazi ta, gde ulazi ta na farbu? Ulazi se konji. Pa je pio, pa je pio, pa kada je pao u tiro. 2-0, najopasniji rezultat. Дайте мне еще. Ау, забрали, забрали. Добар си, дечка, не е то. Саки мирате следващо. У, они су данас. Покласирани. Mal malo pa ga zvom zakvaraju. Ovo je priča javno ko ga je zvao. Pa ne znam, kažem, ima od momaka iz Gornjeg Dobrića, kažu da nisu bili kompletni. Oni, ali opet visoko, sve nje. Te je ješko da ću se sjeti, ali... Vazi. Vazi. Ajde. Srećam, ne psuju mnogo, ma ne jednu papu. Kako se var! Niko nije povredio. Braćemo te guzovi da ti prisu. Ajde! Samo da se ušine do dobro braćima. Nedostaje mi psovanje. Ostavi neku! Balica! Kako brat bude zalo mi gure u dvojici? Šta pa? Ovaj kaže, nolka piša, ubije nje strane. Ona je zvonci piša. Ej, samo se, kad se rolno odavde, moram u dvojici tamo. A leva mi je lošija za ranje noga. Kada je desna ti je loš, a leva je malo gora. Leva je očaj. Bravo! Saki mirajte, sljedeći. Derbi! Mladost, loznica. Desno slabo, dodiramo mi leva malo šira.
ko pobedi prezać. Ko pobedi prezać. Borimo se za jaku prezađu poziciju. Tega vam sve povukne. Ima neko ludi jedna. Ko? Ko? Vlasko, vedno. Iza! Na to bilo zgodno, druže, bilo zgodno. Na ljudi zaboravili smo se. Zgodno, zgodno. Ne potraj se ga jebe. Radite gavru i ovog sedmicu. Tako je sad ga jebe pio kad ne piješ. Čečera. Pa vama. Ne mislim na kolektiv pre svega. Posle onda na... Malo je bilo. Sad je može da igra. A mora pas se vendađu. A ko još nije dobio žut u kozijak? Golman. Imaš ti zvuk na tabelicovskim oka? Zvuk. A nemoj da brateš pažnju na tebe. Šta ti je zvuk? Mogu ja da mutiram. Pa nije, prošli put iz voća kad se ono nešto istro, sve se čuva. Da vam poslušaš sebe. Glupo je da se ne čuje ništa, malo pričam. Bogam Bog. Slušaj. Slušaj. Niče sad smirio stvar. Šta bilo da je te sada? Nije ni on dobio žut. Šeće. Nemoj se pičo nervirat. Idi, otkini mu nos. Da li igrati?
bičko jedna. A koji je Murilo, ovaj Marić? Ha? Je to Murilo, gdje? A te vetka, brate? Te vetka, iz Draginjice. A? Iz Draginjice, evo. Poženje, iz Jorans već se. Ne znam da kaže. Znam da je geometar. E, pa to je taj, to je taj. A što je on zet? Murilo? Geometar, a? Zvuci bre čoče. Super, vidi. Što ne smije? Pa nije postala, nije postala nam. Ajmo Nije dobro što se svađaju. Toliko loši da je ova kandidata dva gola. A igraj beli idu kurac. Nikad nije znao.
u zimi kiši. Svedi! Oni imaju pravo sada krenu. Oda, sad priča, gdje je to neki. Povređaš? Slaz, babo! Kako je tu, je li zima? Treba uvesti pravilo, daš 5 golova i prekida. Dade mu čovjek vam sa parkinga. Bure, da li da smo išli? Moje da imaš jedan kod dva. A jebo man, nisam čeba dolazi. Ja grdimo da nas je naše. Koji su plećeni volani. Ne, nema još utirati. Ja ponesem kuće. Lijepo. Ovo može stane. Sami
Kovačević, ono, dajte me. Ja znam, ne. Ja znam, ne. Kaj bila, mogla da čeća bio u tome. Evo, leđa! E, kad se Ivan buni, pa ti vidi. Jaje. Ne, mora li se vrati, on će Ivan. Bure, koliko je sati, Bure? 5:20. Ne, sedi, bude. Jebo, mater, zva telefona, gledaj. Normalno koji ti zove? Šta už? Ne moguće, ja si igram 20 minuta drugo, povijesti, normalno. Ne znaš koji je od mene, 5:27. Ha? Možda promenim ja nešto, druže. Ne znam, ajde, promenim. Možda vratim. Ova 6 je. Majoš 20 minuta. Još pitaš o trećem gola. Sušta kažu, ti još pričam, će mi prim pet. Da, suja, jedi gov, da si ti je pet. Jeste, normalno se makar, to što kova se muče usta i se lovde. Sad moraš aj muče u pol. Ima sasno napša, najdje došao. Sve naši prostavice, božo, blago je. Lako se ja ovom izvozom. Ženo zovete, čovjek pusti ga unutra je. Ali si ne par je vedem. Dobro, živit će, jebem sunce. Da ljuce i dođu do noći. Neće se niko ne rada. Hajde još večerasi do 12. Neće ti dlaka palti iz glave. Da ću niko ne gara. Možda nas do 12 prelazi rok. Viš do dane. Smo dlaži. Ganjel neko da ga šticamo. Ne može ga uganjam da ga slikamo, sad da ga registrem ili ga preksuje u 4 ujutru naće. Mrvo pijanog, ako ga drži sliko ga. Ništa, boš mi kao urno. Kako je ona je pivo vođo? I da idemo, da nam otvori opet.
kaj, kako ti se sviđa stan? Pa ti ga daj, pa ti nisi jedino. Stavio Lemi, napustio grupu. Pojavljeno, 9-0-7-7-7-6-3. Ko što napustio? Ja te poslam, pa ti daj njihome, ovo ćeš! Pa ti joj da berdu me. Uff, yes.
Ranio da Lukić, onaj, Igor. Sad se gledaj, Maglašu. Bojali Dun Dobrić pogazio, ja granula se na peške. Pankela dao tri gola. Evo za rano idu kurac, šta ste imao? Evo ga mali, pekarca desne. Evo ga mali, pekarca desne. Ne znam, stvarno. A ti znaš sve. Nisam koga znam. Odi novo selo 3-1. Ako naćem po kući, kurac u nedelji. U sudija ju. Što sudija? Jekli! Pa ne vjerujem da vode proti toga. Šalim se, ne znam što. Ne znaš koliko njega interesuje. Ja igram ovo selo. Ko babu. Šta Mila rekao, mi smo bolji. Lubavno, čašo. Neko, ja sam da vispam. Krema se boj. Tako kad ja uđem u Dobrić. Sam igra. Kaki druže. Evo je dečko zove, kaže, možda pošaš palma, a kaj iz Dobrić. I da ga je zalomio malo. To ne ide sad igrati. Kako zora mene brata nas pričala. Tu, na brata. Kad se brat zalete i smaža u krtiče. Gledaj znaš kak igra novo selo. I pita moj kakvi. Evo. Sad ćemo da vidimo novu selu. Korin se prsta će Luka bude ja. Bar neko, što je žaba. Čekaj ima kako je novo selo, Sanji. Nešo! To je bitno. Sad te jedno.
Evo, tek večeras. Ja me snimam u Kozjaku. A, jesam, a ne, nemaš moj broj. A. Poslaću nekome, Slavomir Stanić i Hjerta poruke. Poslaću nekom. Poslaću tebe, to imam tvoj broj, od ovih nema. Dao je gol glavom. 5-0 za Kozjak. Lipnice. A. Dobar, dobar. Ajde, čujemo se večeras. Probaj jebeno, nema. A gdje ćeš, idu kuda. Evo ti jebo ti bog, mate ljudi. Idi sudija, pones loptu. Koga vidim se? Reći, ma imaš pet minutaša na YouTube života, ide. Pa niže, dar će ovo vidim, sve neko je... Ne napraviš gužu, ne napraviš gužu. Gde napraviš gužu? Pa ovo je stvarno. Ajde bre, ne boj se. Nema gužu ovde, ajde vidim. Vidim, ima puno kola, vidim. Nema toga gužu. Sad ćemo vidjeti da daš, ima vremena. Mog bilo ljudi ovdje, ne da sedim, sve mokro. Nije mi visok. Ajde,
Pa ovo je Australija, ne možeš ti da pići sad, da ti hoće. Pa normalno. Da ti misli. E, policija. Pa je, zovi policiju, slikaj ga sad. Ne možeš slikat ti hoće. Vidimo se. Vidimo se. Malo živi, malo ne živi. Vidimo se Kim. Vidimo se. Ovako lepo vreme. Bolje, to manje neko. Jo. Oh, so do that. Yeah, well, I'll hold you to my face. That's the one to do. Oh, you know, Zolio. Thank you, Jess. I know. See you, Mr. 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 Я наймайся, когда дойдешь.